Nastavljamo dalje sa color korekcijom. Još uvijek nisam 100% siguran šta ću raditi sa ovom rolkom, ali mogu do tada malo na licu da poradim. Pa ćemo napraviti novi Curves Adjustment Layer. I malo ću samo da korigujem boju kože, ne mnogo. Pa ćemo otići prvo na plavu, napraviti 3 ovako tačke, znači uvijek koristim ovaj helper, ili tako? I sad ćemo malo da korigujemo tu plavu, ne mnogo, stvari plavi kanal, ne, dobro, hoću malo da ubacim crvenkaste ovde u senkama. Idemo na green, isto uradimo. Idemo prvo senki, pošto su mi one najbitnije. Možda je malo previše, ćemo. Dobro, malo ću ja ovako plavu još tek i malo ćemo da imamo sad. Malo sam utoplio i otiću malo samo u red channel i skroz ovu crnu ćemo malo povući da vuče blago na cijenu, stvari malo ćemo ublažiti tu crvenu, da vidimo da li je to. Ajde recimo da udiramo jedan save, da pogledamo. S tim što ću ja da uzem i da uradim masku na beonjačama. Jedno želim da ubacim te crvene u očima, u senkama. Već hoću da ostane čisto. Samo da uradim ovako. Blending options, color overlay, da ja vidim što ja to bojim tačno. Da vidim efekt maske. Dobro, ugasimo. Save. Pričemo folder colors. I idemo sad da uradimo oči. Isto, adjustment curves layer. Uvijek koristim ovaj slider, to neću vam non-stop ponavljati jer dobro. invert
uzmemo brush, 100% opacity, 100% flow, jako malecki, i krenemo ovako da crtamo. Dobro. Idemo na drugo. Ovim delovima gdje su tamnije, gdje se vidi kao malo senka u očima, tu pravite te ređe linijice, a sve što idete više vamo ka dole, tu pravite gušće. I idemo na feather. Da vidim da li sam preterao, možda malo. Dobro, malo ću da korigujem. Aha, sad to izgleda lepše. Dobro, i sad ćemo da odzoomiramo to malo. Malo ćemo da smanjimo. Ok, i desno oko ili ti njeno levo je bilo bliže svetlu, pa je malo više osvetljeno. Samo blago ovde svetlo da korigujem, ali ću napraviti folder oči. Prvo ćemo samo brightness da uradimo. Invert. Malo sam ovdje preterao. Dobro, malo ćemo da spustimo to dole. Dobro. Save. I sad ćemo ovako. Da vidimo sa bojama. Pošto mi se dopada sad boja lice, dobio sam malo kontrasta, malo života, jeli kad ovako gledam fotografije, opet kad se ovdje nazuma, to je ok. I recimo ovaj deo kože da mi se dopada boja. Naravno, ja sam malo u senkama se igrao sa bojom, tako da sad recimo kad idete pogledate ovako hue, ja uvijek gledam hue vrednost, recimo ovdje je 23, 20, to je sve ok. I sad ovdje malo što idem u senke, već se tu menjaju, zato što sam, kažem, igrao sam, plus ona ovdje ima malo i rumenila. Tako da ovaj deo mora biti malo drugačija nijansa, ali ovo je sve ok, prihvatljivo. Tako da je to to. I da, rekli smo da vidimo color paletu, šta ćemo da uradimo. Ovako, ja sam se već tu igrao, čačkao, ali evo, uradit ćemo još jedno. Znači, mogu da idem analogic, ali bi onda morao da menjam boju rolke totalno. Znači, ili bi išao na ovu boju, ili bi išao na žutu, ali to ne želim, jer je dosta posla i ne pada mi na pamet. Postoji opcija tetrad, s tim što bi to onda moralo ići ovako, jer ovo je ovdje boja kože, ovo je boja usana, ovo recimo možda bude boja rolke i boja pozadine bila ova, ali bi to onda bilo previše boja, tako da ćemo mi uraditi sljedeću stvar. Uradit ćemo ovo, samo sekund, ovako ćemo ponovno uraditi, ok. Dakle, ovo je
žučkasta boja kose, ovo je lice, ovo su usne i ovo će biti boja rolki. Tako da ćemo sačuvamo paletu. Da vidimo sad da iščekiramo. I ovako. Hue vrednost je 353, ovo je 2, znači jako je mala razlika, tako da neću uopšte dirati usne. Znači 353, dodam još 5 i to je to, znači to je 360 otprilike skoro, evo vidite, to je sve otprilike tu. Da vidimo, ovo je žuta, to je kosa, 34, evo ga 33. Znači gledam hue vrednost, saturaciju i osvetljenost, to radite po osjećaju, u zavisnosti šta želite da istaknete. I da vidimo 162, a ovo je 103. Znači moram da menjam rolku. U suštini ona je bila u početku te boje, ali sam ja u Capture One to malo utoplio, tako da ću sad to da vratim. Znači mogu bi ja sad da u Capture One i da vratim to i da ubacim, ali neću, ovo pokazat ću u Photoshopu kako ćemo to da uradimo, tako da ćemo ostaviti to ovde. Ovo ću samo da isključim, jedan lagani save, uradit ću brzu selekciju, select subject, neću se puno igrati sa tom selekcijom da ne bi izgubili mnogo vremena. Ćemo malo ovako uzeti da ublažimo to. Ok. Kažemo mu ok. Ajmo sad ovako. Minus. Ne. Ostavit ćemo ovako, napravit ćemo novu grupu, stavit ćemo masku. Dobro. I sad ćemo da probamo da izolujemo ovu samo zelenu. Probat ću par tehnika, pa ćemo vidjeti šta će najbolje da se pokaže. Ok. Dobro. Minus ovo. Dodam ovo. Minus ovo. Dobro. Ajmo sad. Napravit ćemo novi kanal. Dobro, select, deselect i da vidimo gde su nam one alatkice. Da vidimo da li moramo da uključimo Essential. Dobro, ne tu. Evo ih. Dobro. Idemo na Dodge. Kažemo mu ovako. Middletones da imamo highlighti. Nećemo previše, da ne... Opet sam napravio rez, pošto mi GeForce Experience sam isključi snimanje. Ima neki bug, nemam pojma, ne mogu se bakćem s tim, tako da... Ok. Kažemo select. I selective color.
Ovako da vidimo samo koja je to vrednost. Hue je 162, dobro. Vratit ću samo na fotografiji, super. Idem Color Sampler Tool, ovdje ću ovako okačiti, ovdje ćemo na info panelu prebaciti na HSB, da vidim hue vrednost i sad ću da se igram, kako smo rekli, 165, je li tako? 162, dobro. Znači ovdje treba da dobijem vrednost 162. U redu. Znači idemo prvo zelenu, dodajemo plave, magenta, cyan, dobro. I to ćemo morati da uradimo i sa žutom, verovatno, pošto ovdje, vidite, prelazu kose je ostalo malo, tako da to moram da rešim. Dobro, cyan ne diram. Dobro, vraćam se na green. Dobro, to je to. Evo ga, 163 je. Saturacija 23. Dobro, vidjet ću, možda ću samo sam da sačuvam. Možda ću pojačati saturaciju. Ali sad moram da uradim još jednu stvar, a to je ovako. Da selektujem. Selektovat ću lice, da bih obrisao lice iz maske ovog adjustment layera. Ovo je samo ovako brzinski, znači uopšte ne mora da bude perfektno, ali ćemo ovo da izbrišemo. Dobro, može ovo. Dobro, ajmo da maskiramo. Dobro, malo radius, malo smooth, malo fatter, ne mnogo, kažemo OK. Selektujemo ovaj Adjustment Light Selective Color. Idem na Brush, malo ću da brush, da ga smanjim. I sad ću da bojim masku. Vidite ovo ovde. Skidam sa lica da budem 100% siguran da ništa od lica nešto nije ostalo od maske na licu. Čekaj, možemo to i ovako. Alt, Backspace i to je to. Select, Deselect. Sad ćemo da vidimo kad uključimo ovu masku. Dobro. Udarit ćemo Save. Sad, s obzirom da sam ubacio tu plave, ja ću malo i na pozadinu ubacim plave. Mislim, plava, to je neka cijan boja, sad ćemo da vidimo ovako Hue Saturation, Adjustment Layer, kliknemo samo na nju, i ovako malo pojačam kako će to uticati. Da, samo ćemo kopirati masku i to je to, malo sam pojačao saturaciju i sada ću se pozabaviti sa tom malo pozadinom. To ćemo raditi u ovoj grupi, pošto stvari ne, napravit ćemo nova grupa pozadina. Samo ću da kopiram ovu masku na tu pozadinu i uradit ćemo invert i to je to. I napravit ćemo Curves Adjustment Layer i počinjemo od crvene, tako što ćemo malo da
spustimo to crvenu, idemo malo na zelenu, malo samo zelenu, tek, da vidimo možda malo ovde u highlightima da spustimo, idemo na plavu, ne, još taj crveni kanal, to je previše, ček da sklonim ovo da mi ne smeta, to je previše, dobro, ali ćemo doći ovako, hue saturation, kliknemo ovamo, ali ćemo da ubijemo žutu, koje ima malo u pozadini. Sad da vidim, kad ja to sve generalno ovako malo spustim, dobro. I još jedan detalj, malo ću ove senke ovde da posvetlim i to ću raditi u ovoj grupi pošto ima već selektornu masku, mislim napravljenu masku, nije perfektna, verovatno tu malo kose se vidi negdje prelaze, ali kažem nisam hteo sad tu da detaljišem jer bi izgubili vremena. Ok, idemo na invert, uzet ćemo gradient, ok, ne valja, moram da invertujemo. Dobro, malo ćemo to da spustimo. Dobro, lagani save. I još jedan detalj, moram samo da proverim. Da ima boja kose 28. Da, to je ta žuta koju smo ovamo ajde uključimo ovde, to je boja kose, tako da je to ok, to nećemo dirati, već samo još jedna stvar, ček da isključimo ovako da uključimo ovaj helper, samo da isključim invert. Nešto razmišljam, možda malo da zatamnim tu rolku. Ajmo ovako. Selective masku, selective color i to je neka sija, tako. Dobro, idemo green. Dobro, i malo, mislim da je ostalo i žute, ne mnogo. Ajde idemo sad. Da, kad prebacite ovu fotografiju u crno-belu, ali morate koristiti ovaj color mode, čak i ako radite hue saturation, morate prebaciti u color mode, tad dobijete osvetljenost fotografije, znači tačno vidite svaka boja koliko je osvetljena. I to je jedna stvar koju isto gledate, pored saturacije koži. Sad ćemo samo da proverimo da li ima nekih presaturisanih delova. Ovo sam vam već objašnjavao šta je, znači Selective Color Adjustment Layer, znači imate objašnjeno u tutorialu za muški model gde radim color korekciju, ali evo proći ću još jednom, znači sve ove boje od crvene pa do magente, black je u -100, absolut je čekirano ovde, a bela, siva, to jest neutralna i crna je u +100 i onda dobijete delove koji su da kažem malo više saturisani nego ostali. Ovde ništa nije presaturisano, jer da je presaturisano bilo bi skroz belo, ali ćemo selektovati ovako masku, isključite ovaj layer, napravit ćemo hue saturation layer i
stavit ću ga u color mode, jer ga stavim u color mode, znači samo boju da dira, neće dirati osvetljenost. Idemo kad malo spustimo kako to izgleda iz daljeg. Da, to bi bilo to. Sačuvamo. I to bi bilo to. Napravit ću, opet me zeza Photoshop, napravit ću dodatno još čišćenje ove kose, s obzirom da imam sve ove lere ispod, ja ću da radim skroz na ovom čišćenju layer, da očistim ovo ovde, ali s ovim ajde kao završavamo tutorial. Recimo sad još jedna stvar, da kad sam radio RAW konverziju i ona je imala specifičnu boju rolke i pretpostavimo da je to neka robna marka i da radite za njih fotografiju, recimo da je Tanja tu samo kao model, ali da je rolka jako bitna, onda sve prilagođavate toj boji koja je bila tu. Znači ako je bila ne znam koja nijansa zelene ili cijan plave, ne menjate apsolutno ništa u toj boji, ostavljate tako kako je, a sve ostalo prilagođavate toj boji, pravite tu color harmoniju. Ja sam sad mogu da radim kako hoću, zato što je ovo samo portret, znači meni je to, ja sam htio da se fokusiram na njeno lice, a ovo je sve propratno, dodatno, tako da sam prilagodio boje njenom licu. Znači, kažem, znači ovo je boja usana, ovo je boja kose i ovo je boja lica i onda je ova komplementarna boja sa te tri. Tako da sam se tomu posvetio, mogu sam, kažem, drugačije da uradim ovu zelenu, da tražim neku drugu color harmoniju, ali meni je ovo se dopalo, pošto je jako slično onaj boje već koja je bila, tako da je to to. Ništa, s ovim završavamo, a imat ćete ovu fotografiju u JPEG-u ili JPEG-u za download u maloj rezoluciji, da bi imali referencu kad radite, da držite pored, da gledate. Molim vas, nemojte zloupotrebljavati fotografiju, koliko god nekom ovo bila loša fotografija ili dobra fotografija, koliko vam je god to nekom smešno što izgovara, nemojte zloupotrebljavati fotografije, jer sam vidio da se to dešava. Ako se pronađe negde ova fotografija u bilo kojoj upotrebi, dobit ćete tužbu, tako da i od mene i od Tanje, tako da ovo je, kažem, čisto da možete da vežbate i da imate i RAW files sa kojim da radite i da imate i JPEG gotovu finalnu fotografiju, da možete da pravite samo poredbu, da bi vama bilo lakše i to je to. Ništa, s ovim se završava tutorial i kažem, napravit ću još dodatno samo očišćenje kose, pošto ću finalnu fotografiju da okačim sa očišćenom kosom i to je to. Eto, nadam se da vam se dopao ovaj tutorial, uživajte.